Priča o Gornjem Podunavlju. Ova priča počinje pre više miliona godina. U srcu Evrope je postojalo Panonsko more. Dok su druga mora bila skupa, družila se i stvarala okeane, Panonsko je bilo okruženo planinama i usamljeno. Jednog dana je rešio da to promene i otekne među svoje. Put kojim je oteklo mi smo nazvali Dunav. Ostavio za sobom svoje suve obale kao nove puteve za nas koji smo želeli da dođemo. Otkrili smo zemlju lepote i sklade. Zemlju na kojoj je svako mogao da pronađe mesto baš za sebe. I mnogi su se različitih strana pohrlili, dolazili i ostajali. Puštali su u tu dobru zemlju svoje korene. Bilo je i onih neodlučnih, koji su to uspevali samo u početku, ali ih je Dunav i Košava odvela negde dalje. I ja sam obišao mnogo sveta. Video i saznao mnogo, ali i shvatio da ne bih u tom velikom svetu ja bio ja, da nije bilo tih obala, Košave, prvih neprevaziđenih radosti, ljubavi i želje za samospoznaju.
Ovu lepotu su mnogi želeli da prisvoje. Dolazile su mnoge velike vojske i osvajači, ali nekako se nisu mogli zadržati, pošto je baš tada, kad bi došli, Dunav izlivao, plavio i oterao ih. Ostali su samo oni trpeljivi, ljubazni, osjećajni. Dan danas u Gornjem Podunavlju živi malo više od 30 nacija. Kao jedni, kao komšije. Na dunavskim obalama su se nastanili, našli svoj mir, svoje vreme, svoj život. On je bio drugačiji nego bilo gde drugde i oni su ga zagrli tako kao što jeste. Na ovim obalama definitivno vreme je drugačije teklo. Mnogo sporije i u skladu sa čovekom. Za svakoga je bilo dovoljno. Vreme je bilo sporije, a mirisi i ukusi intenzivniji. Svako ko je, pa i ja, dolazio na ove obale, znao je da pucketanje vatre u kojoj se prave riblje čorbe, paprikaši, uvek su začinjeni i sa mirisom tamburaša. Monoštorski bandi koje jedino imaju problem što ne znaju da sviraju falš. Ovde se kuva riblja čorba na načine Gornjeg Podunavlja. Ne postoje recepti, već samo iskustvo i želja. Da bude lepo i na čast domaćina.
pored ovih starih krasa. Volio sam šarane, isprašao brodove, isciljao bile svoje dane. Volio sam šarane, isprašao brodove, isciljao svoje dane. Plovio sam belim lađama, morima i mnogim rekama, Alđedavske klisure i Dunavske obale u srcu su samo ove ostale. Alđedavske klisure i Dunavske obale u srcu su ove ostale. Da bi se opet rodio, Dunavom i opet plovio, pjevovnicu nama što rastu kraj Dunava i baka ovim velim lađama. Pjevovnicu nama što rastu kraj Dunava i baka ovim velim lađama. Mnogo je različitih je došlo i ostalo. Pustili su svoje korene u ovu dobru, plodnu zemlju. Pravili su svoje nove ukuse, mirise i sećanja. Sećanja koja su ostala urezana u nama koji smo tu odrastali, stasavali, pa i odlazili. Ali smo se uvek vraćali željni, gladni, da se prisetimo naše prve mladosti, spoznaja, ljubavi, iščekivanja, želja.
Ljudi su živjeli u skladu sa sobom i prirodom. I dan danas pčele pomažu nama da uživamo, a mi im vraćamo samo sa čistom prirodom. One nam uzvraćaju nesebično njihovu slobodu. Nigde u Evropi ne postoji više mesto gde su pčele i kao nekada u čistoj prirodi. Vraćajući se iz tog velikog sveta na ove obale, zatičemo neke nove generacije. Oni su, isto kao i mi, nekad na obali, upućeni na nju, ali su drugačiji. Kao što smo i mi verovatno bili drugačiji našim precima. I njih Dunav i štiti i mami. I daje im i uzima. Kako kome i kako kada. Zove ih da odu, kao što sam i ja otišao, ali zove ih i da ostanu i da zapamte kako im nigde nije bilo lepo kao na njemu. Mnogi sa ovih obala su odlazili, ali su i proneli slavu tih istih obala. I ostali da žive opet na njima. U svetu, zahvaljujući njima, se zna za ovaj raj. Neki samo kao ja će da dođu i da odu i da maštaju o tome da će jednog dana moći da budu isto onako srećni kao kad su bili mladi, što verovatno nikad neće moći više.